ja ali ja se izvinjavam svima koji su ustali, ostali uskraćeni, prosto smo probili termin panela i već smo sve tajming je probili. Samo budite kratki, molim vas. Zahvaljujem se, bit ću brza i ekspeditivna. Smatram da ovo što ću reći možda će uticati i na naše zaključke, a želim da iznesem dve konstruktivne opaske koje su moj utisak da ovaj današnjeg sastanka, ali se zaista odnose na sve o čemu smo govorili. Smatram pre svega da je okosnica uspeha sprovođenja rodne ravnopravnosti nedovoljno uspešna implementacija rodne ravnopravnosti u pravosudni sistem. Hoću reći, mi i dan danas imamo brakorazvodne parnice koje se završavaju tako što žena dobije nula od imovine i sudske troškove supruga. To je pod jedan, znači zaista, a danas ovde nisam videla nikoga, ni jednu predstavnicu, niti upravnog, niti ustavnog suda na ovom sastanku, za šta smatram da je trebala biti prisutna. Znači, nemamo dovoljnu implementaciju rodne ravnopravnosti u pravosudni sistem, to je pod jedan. Pod dva, u sistemu finansija Republike Srbije ne prepoznaje se hitnost u postupanju na zahtev samohrane majke i finansijski ugrožene žene i smatram da ovo zaista jeste takođe vrlo važna okosnica i poruka u smislu da moramo početi, što bi rekli, sa tih nivoa da bismo adekvatno sproveli rodnu ravnopravnost. Ne vredi se rasplinjavati na neke detalje o kojima smo govorili ako se ovo u osnovi ne postavi na pravi način. Inače, nisam se predstavila, izvinite, zato što sam žurila, ja sam profesor Anđelka Stojković, odbornica sam u Skupštini grada Kragujevca, po profesiji sam profesor i pedijatar. Hvala vam. Hvala. Prvi zaključak daće koleginica Dubravka Filipovski. Zahvaljujem, Marija. Dakle, ovo su zaključci na temu panela efekti sprovođenja zakona o sprečavanju nasilja nad ženama i decom. Znači, ključno je da prepoznamo i prijavimo nasilje. U sprečavanju nasilja nad ženama i decom konstatovali smo da je važna prevencija u svim oblicima i pružanje zaštite žrtvama. Takođe, potrebno je dalje jačanje kapaciteta službenika i u MUP-u i u tužilaštvu i u lokalnim samoupravama u primjeni zakona i u pružanju, u sprečavanju nasilja nad ženama i decom. Ekonomsko osnaživanje žena, veoma važan zaključak, pružiti dakle ekonomsku pomoć ženama žrtvama nasilja. SOS telefon, čuli smo od MUP-a da ga MUP ima, međutim SOS telefon je potrebno svim institucijama u Srbiji kako bi imali bolje efekte u sprečavanju nasilja nad ženama i decom. Konstatovali smo da nam je potrebna bolja koordinacija nadležnih institucija, da je potrebna i strožija evidencija nasilnika, da moramo pojačati vaspitnu ulogu u školama. Tu je pre svega istaknuto na rad sa roditeljima, imali smo i neke zakonske predloge u tome i na sprečavanju svih vrsta zloupotreba u tim oblastima. Nastavni sadržaj od najranijih uzrasta za osnovne škole, u skoro svim udžbenicima, što je moguće više, znači, o ovoj temi treba obučavati decu od najranijeg uzrasta. Posebno je skrenuta pažnja na nasilje nad starijim ženama i nad ženama sa invaliditetom, pre svega u činjenici da starije žene ne prijavljuju nasilje, da ne prepoznaju druge oblike nasilja osim fizičkog i da je potrebno raditi i dalje na vraćanju poverenja institucija. Naravno, poslednji zaključak je konstantna podrška porodici. Zahvaljujem. Hvala, Dubravka. Zaključak sa panela efekti digitalizacije na ravnopravnost polova izneće Stefana Miladinović.
Hvala, Marija. Pokušaću u pet tačaka da iznesem zaključke sa ovog prvog panela, ali nadovezala bih se na ovo o čemu je govorila moja uvažena koleginica Dubravka Filipovski, kada smo ovde pre nekoliko godina postavili kao temu nasilje nad ženama i nasilje uopšte u Republici Srbiji. Bilo je malo verovatno koliko ćemo zapravo učiniti kao zakonodavno telo, pre svega Narodna skupština, ali i vi na lokalu, u cilju prevencije i sprečavanja nasilja i u porodici, nasilja ne samo nad ženama, već i nad decom i starim licima. I moram da priznam da smo kandidovanjem te teme i razgovorima koje smo imali učinili dovoljno. Da ne kažem dosta, ali dovoljno. Činjenica je da ova koordinacija o kojoj koleginica Dubravka Filipovski govori treba da se unapredi i sigurna sam da mi u narednom periodu moramo dosta da radimo ne samo na zakonodavnom planu, već mislim da je za to ključna prevencija i da se o tome razgovara, ali kao što smo kandidovali teme kao što jeste nasilje u porodici, tako i ove godine po prvi put pred nama zapravo kandidovali smo temu digitalnu agendu i verujem da će, s obzirom na interesovanje svih vas, ova tema biti nešto čime ćemo se baviti i naredne godine na konferenciji. A ja bih u ovih pet tačaka iznela zaključke sada, a svakako ćemo mi objedinjene zaključke, naravno otpucane, biti postaviti na naš blog, koliko sam shvatila, i biće dostupan svakoj od vas. Pod jedan, znači, na inicijativama na lokalnim nivoima moramo i možemo da pokrećemo i podržavamo kroz zakonodavnu aktivnost sve ono što podrazumeva digitalna agenda, bilo da je u pitanju privreda, odnosno aktivnosti digitalizacije u privredi ili pak digitalizacija same državne uprave i lokalne samouprave, promocijom aktivnosti države u realizaciji svih poslova i projekata kojima se obezbeđuju digitalne usluge. Sledeći ove korake, neophodno je da pokrećemo i nove digitalne usluge u saradnji sa IT zajednicom na lokalnom nivou. Takođe, smatramo da je saradnja sa predstavnicima privatnog sektora koje posluju na teritorijama lokalne samouprave neophodna i da zaslužuju i podršku svim inicijativama koje dolaze iz tog privatnog sektora, naravno zajedno s nekim zajedničkim programima. Praćenje rada nadležnih državnih organa u sprovođenju digitalne agende, posebno Ministarstva za telekomunikacije i Ministarstva za državnu upravu i lokalnu samoupravu i u pogledu uspostavljanja telekomunikacijske infrastrukture na nivou lokalnih samouprava, bilo da su u pitanju poslovi elektronske uprave. I ono što jeste potpuno, mislim, složit ćemo se svi da je jako važno, a to je praćenje konkursa koje raspisuju i ministarstva i nadležne institucije i u cilju obrazovanja, ali i različitih programa edukacije. Ono što može biti zaključak našeg prvog panela, na koji jedan obuhvaćen, činjenica je da digitalno tržište rada daje velike potencijale, posebno može biti interesantno ženama i u pogledu samog radnog vremena koje je malo drugačije i fleksibilnije, što svakako ženama inače više odgovara budući da su posvećenije porodici i nekim drugim poslovima. Tako da puno potencijala postoji. Mi naše obrazovne programe još uvek na univerzitetima usklađujemo sa ovim savremenim trendovima, ali verujem da ćemo u budućnosti imati i od strane lokalnih samouprava puno inicijativa da to unapredimo. Vidim, Marija me nažima. Hvala. La conclusion panel 2, changement climatique et égalité des genres. Gada Lazić, je vais faire l'effort d'être court. Ce que nous avons tiré comme conclusion, c'est premièrement de mettre en place le principe du développement durable. On a entendu aujourd'hui à quel point c'est important. Il faut l'intégrer dans la Constitution. L'analyse des genres, il faut les intégrer dans toutes les analyses, dans tous les segments de la société. Ensuite, mettre en œuvre l'éducation continue et la formation continue. Nous avons constaté plusieurs fois aujourd'hui que faute
de manquement d'informations, les gens ne se rendent pas compte des changements climatiques et ont beaucoup de difficultés dans leur vie quotidienne et pratique. Et surtout, cela touche les femmes. Ensuite, l'utilisation des ressources naturelles, le sol et les eaux. Nous avons entendu aujourd'hui que la vente des ressources aquatiques est quelque chose de crucial, et ce n'est pas seulement la question d'égalité des genres, c'est la question de tous les hommes et toutes les femmes, de l'ensemble de la population, et une reprise continue des données. Nous avons entendu aujourd'hui qu'il y a une base de données qui doit être mise à jour et consultée régulièrement. C'est le travail des municipalités locales et le plus grand travail, c'est au niveau local. C'est tout de ma part. Merci. Maria Janusiewicz, conclusion du panel 3, discrimination des femmes dans les relations de travail. Merci. Merci à Mme Brankica Janković, commissaire pour la protection des genres, ainsi qu'à toutes les participantes du panel. Nous nous sommes mis d'accord que la discrimination des femmes est le sujet des débats depuis les débuts et les résultats sont négligeables. Donc les conclusions sont les suivantes. Se već radi duži period, a koji bi trebalo da sadrži i odredbe koje se odnose na ostvarivanje jednakosti u oblasti rada i zapošljavanja. Obezbeđivanje usklađivanja rada i roditeljstva omogućavanjem sa jedne strane fleksibilnih oblika rada i sa druge strane odgovarajućih servisa podrške za brigu o deci i o starijim članovima društva. Kreiranje i realizacija odgovarajućih mera aktivne politike zapošljavanja usmerenih ka ne samo većem obuhvatu žena ovim merama u pravcu podizanja nivoa njihove zapošljivosti, nego prvenstveno prateći postignute efekte koji se postižu realizacijom ovih mera, odnosno zapošljavanjem, adekvatnom edukacijom u smislu promene profesija i sl. Posebno je potrebno kreirati i sprovoditi aktivnosti usmerene ka podsticanju ženskog preduzetništva, kao i mera usmerenih ka unapređenju položaja žena na selu i informisanost o ženama i od žena, jer postoje mnoge žene koje bi imale šta da kažu, ali nemaju kanale komunikacije dostupne. I na kraju, pokretanje široke akcije usmerene ka motivaciji poslodavaca da omoguće ostvarivanje pune ravnopravnosti žena na radu i prilikom zapošljavanja, uključujući i mere i aktivnosti u pravcu ravnomerne zastupljenosti žena i muškaraca u svim sferama političkog i javnog odlučivanja i u vršenju javnih funkcija. Hvala. Hvala, Marija. I pre poslednjeg zaključka, samo da vas zamolim da slučajno neko od učesnica nije greškom poneo slušalice sa sobom, pošto nam fale jedne, nedostaju jedne slušalice sa balkona do duše, da slučajno neko nije. Dobro. Može i posle na kraju da se javi. Da, ili negda samo službi. Neko, ne. Ne, ne, gore sa balkona, da. Dobro, ja, poslednji zaključak radne grupe participacija žena u političkom, ekonomskom i javnom životu izneće Nataša Mihajlović i Aleksandra Tomić. Prvo će Nataša. Izvoli, Nataša. Zahvaljujem, Marija. Ja ću takođe biti jako kratka. Mi smo zaključile da zapravo treba na prvom mestu ojačati mehanizme za rodnu ravnopravnost na lokalnom nivou. Drugo, neophodno je važno da mehanizmi za rodnu ravnopravnost moraju da ojačaju i rodno osetljive statistike i analize i da se finansiraju na pravi način. Još jedan od važnih zaključaka jeste da
ženska parlamentarna mreža i odborničke mreže moraju da uđu u dijalog o politikama i zakonskim rešenjima u najranijoj mogućoj fazi, kada njihovi predlozi i intervencije imaju mnogo veće šanse i izglede za uspeh, nego u trenutku kada predlozi zakona, politika i budžeta već uđu u zakonodavnu proceduru. Dalje, u okviru agende 2030 i cilja održivog razvoja 5, svi subjekti društva trebalo bi sinergično da se usmere na devojčice senzitivnih grupa i žene starije od 65 godina, i to iz ruralnih područja. Sledeći je da još uvek žene nedovoljno učestvuju u političkom, ekonomskom i javnom životu, pa na planu donošenja i primene zakona treba pojačati aktivnost u cilju popravljanja procentualnog učešća žena u političkom i javnom životu. I tu sada imamo takođe kao dopunu naših ciljeva da osim ovog dijaloga i zajedničkog rada pre nego što zakonski predlozi i politike uđu u skupštinsku proceduru i nakon toga zajednički radimo kako bismo mi u parlamentu, a i vi iz lokala, uticali na što bolju i efikasniju primenu zakonskih predloga. Hvala. S obzirom da je naš poslednji panel bio jako zahtevan, s obzirom da je imao 7 govornika iz različitih tema, tako da deo koji se odnosi na ekonomsko osnaživanje žena i deo koji je bio u saglasnosti sa temama uz pomoć udruženja poslovnih žena, smatrali smo za potrebno da jedan od zaključaka treba da bude, a očito je to i jedan od zaključaka drugih panela, da praćenje finansiranja ekonomskog i društvenog osnaživanja žena iz budžeta Republike Srbije je jako potrebno, zato što ta informisanost očito svima nam fali. I to znači praćenje finansiranja iz budžeta Republike Srbije kroz konkurse svih ministarstava, pošto smo čuli ovde deo za digitalizaciju, za poljoprivredu, za, ne znam, privredu, da treba da bude, znači, to praćenje i da to ženska mreža zaista bi trebala da radi i da prati onaj deo koji se odnosi na finansiranje iz budžeta opština, gradova, ali i budžeta civilnog društva, međunarodnih fondova i finansijskih institucija kao i banaka. I da je to jedan od zaista prioriteta rada ženske parlamentarne mreže. Jer mi bi bili praktično krov svemu tome u toj informisanosti. A drugi zaključak se odnosi na rodnu statistiku oko koje smo svi ovde saglasni, da ona još uvek nije zaživela, da kažemo da je potrebno da rodna statistika se uvede u zvaničnu statistiku Republike Srbije kao jedan od vid redovnog izveštavanja, da bi se, kada govorimo uopšte o ekonomskom osnaživanju, da bi se prema broju ženskih preduzeća lakše programirali finansijska sredstva u budžetima po prioritetima i oblastima. I to bi jako olakšalo rad svima nama, pogotovo u Skupštini Srbije, kad je postupak donošenja budžeta, kada imamo tačno definisane linije koje finansiraju određene oblasti, tako tačno bi znali gde su prioriteti, a gde su oblasti u kojima bi mi mogli kroz amandmane da reagujemo. Hvala vam. Hvala, Aleksandra. Čuli smo zaključke sa sva tri današnja panela. Ono što je opšti utisak 6. nacionalne konferencije je da je upravo ova konferencija bila mesto susreta i edukacije i da informacije koje smo danas dobili i razmenile tokom diskusija treba da prenesemo ne samo ženama, već i muškarcima, jer i njih trebamo da osvestimo i oni moraju da znaju da žene grade budućnost. Želim da vam se još jednom zahvalim na učešću, da se zahvalim našim partnerima misiji OEBS-a, UNDP-u, u Skupštinskoj službi, ali želim da se zahvalim i Peđi, Ivani i Đorđu, to je naša desna ruka, to su ovi mladi ljudi u klupama koji sede, jedan aplauz za njih.
Oni su bili naša desna ruka u organizaciji ove konferencije i na kraju ono što treba da se zna je da su žene deo društva, karika, bez koje nijedno društvo ne može da funkcioniše. U želji da se još dugo godina sastajemo i da na svake godine bude sve više, ja vas pozdravljam i još jedno hvala i za kraj sve najbolje.